Wow, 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 šta mi tu imamo danas, a to su vaši setupovi. Znam da većina jako čeka da ja snimim te setupovi jer su uporno slali i evo ga taj klip došao je. Dakle, šta se radi, dobrodošli u novi video, ostavite like, sub i share kako bi došli do neke cifre koje u mojoj glavi, šalim se. Želim 10.000 suba do kraja godine, to je izvodljivo, subuj se, come on. Ok, pre samog početka da uputim sve koji nisu upućeni. Svako od vas može da pošalje setupove. Znači, samo šta treba da uradite, čili da namestimo osvjetljenje malo. Uđete na moj Discord, link je u komentaru ili u opisu i idete u setup slike i tu pustite vašu sliku. Toliko. Krećemo u video. Dakle, prvi setup posle klipa koji je stigao su, to jest je, Luka i David. Pretpostavljam da su braća i ovo je njihov setup. Ima dosta pre samog početka fake setupa, to jest ja mislim da su fake, tako da objasnit ću vam nešto uskoro. Ovdje ima Delgado kanal YouTube i ja znam da je to njihovo. Ko bude slao sliku bez mog YouTube kanala, neću da poverujem i neće biti u klipu. Sorry, ali tako je, može da se fejkuje jako prosto. Šta vidimo, imamo 100 onaj zakrivljeni koji ja ne podnosim jer sam imao isti, ali ima i ove fioke. Što je još gore, jer onda tek ne možda se okreneš, razumeš, bukvalno je nefunkcionalno. Ali, brate, šta ti kažem, kupi onaj ravan i jebi ga, znam kako je, brate, znam kako je. Dakle, sljedeći ima podlogu dugačku, to mi se sviđa, veliki plus. Lampice LED mislim da nema, to bi trebao da staviš. Kućište mi se sviđa, stakleno, providno, stvarno lepo, slušalice su stvarno lepe, ima dve vrste slušalica, vjerojatno su jedne gaminga, jedne su neke muzike. Ima zvučnike, ima sa tastaturi miš ne vidim i vidim monitor, pretpostavljam da je negde 19 inča, što je sasvim okej, jer ja sam do 19 inča igrao pre godinu i po dve, a ja sam dosta stariji. I vidimo kutiju od A50, koristi Samsung, tu imaju moji roditelji, okej telefon, nije loše, znam da nema veza sa setupom, idemo dalje. Preći ću prvo najbitnije neke stvari. Znači, prva bitna stvar je ta što je dva čoveka su poslušala da se upgradeuju i stvarno su se upgradeovali u jako brzom roku. Recimo, znači imamo prvog čoveka, a to je Amaro Gaming i moj prijatelj Juan. Juan me odmah poslušao i stvarno ispunio sve, mislim svaka čast, ja nisam mogao da verujem da u jednom danu to uradio. Ali Amar, idite na prošli klip i pogledajte njegov prošli setup i gledajte koliko je doktor poslušao. To jest, verovatno nije poslušao mene, već jednostavno napravio. Ali, nije imao 100, imao je neku komodu koja je jako loše bila, jer ti ne možeš da uđeš ispod. Sad ima prelep beli 100, ima i dalje svoj laptop koji je nakačen na televizor, što jako cenim. Sve razumem, znači ništa to sve. Plave sveće, što je meni gotivno, jer onako nekako plava boja, baš neobično. Podlogu i miš bi zamenio, jer vidim da je wireless miš. To moraš zameniš ako hoćeš da budeš dobar u igricama, najiskrenije. To je jako bitno. Imamo slušalice, neke, i imamo tastaturu, nije baš slična mojoj, ali tu negde. Membranska, najverovatnije, jer da je mehanička, drugačije bi bilo. Dakle, Amaro, svaka čast, respekt za upgrade. Dakle, prelazimo na, idemo jednog mog poznatnika, a to je Nikola Drašković. On je, ja mislim, osmi razred, kreću prvu godinu, znam se sa dečkom i to je jedan jako fin i kulturan lik, tako da sve najlepše i ima najlepši setup, definitivno. Znači, njegov setup grmi. Sad bi opsovo, ono kao dobru psovku, ali neću zbog YouTube-a. Ima PlayStation, ima ogroman televizor, gde vjerovatno igra PlayStation, ima ovaj zid iza koji je lep, ono kao mapa neka. Ima ovu lepu lampu, ima ogroman sto, koji se meni mnogo sviđa, ovaj sto je prelep. Ima mehaničku tastaturu, miš ne znam koji je, malo je manja podloga, ali dobro, to možda bi trebao da upgradeuje, ali sve u svemu. LED lampice nema i nisu potrebne jer ovo je brutalno i ovako. Ima gamersku stolicu, bruka, i ovaj laptop koji mi je pokazivo specifikacije, ovaj laptop ima RTX 3060 u sebi. Da, on ima bolji laptop nego ja moj kompjuter, a sklapao sam ga i dao boga pare. God damn. Sve u svemu, da ocenimo, zaboravio sam da ocenim prvi setup 6 od 10, Amaro Gaming 7 od 10 zbog upgrade-a,
ali kad bi promenio monitori, ali dobro, razumem, ali sada mu 10, izvini, mnogo ima mesta i prostora za druge. Ovaj setup 10 od 10. Znači, kad bi mogla, ja bi dao 20 od 10, ali ne može. 10 od 10. Luka moj brat. Nikola Drašković. Svaka čast. Idemo dalje. Sledeće šta smo naišli, a to je da je Juan, lik s kojim snimam Forzu itd. Ja bi gledao svoj setup. Gledajte ovo. Ovo je stara slika setupa. Ja sam rekao, brate, ne možeš da igraš. Mislim, igrali smo igrice rođa, mnogo loši igro. Rekao, daj promeni miš, podlogu i stavi lampice, ti bude ceo setup full. Gledajte šta je uradio. Otišao je sutradan odmah, kupio nov miš, podlogu preko celog stola i LED lampice koje su ispod ovde. Evo vidite kako svetli. Jel nije lepše? Realno. Evo, novo. Čekaj be. Staro. Znači, 10 puta bolje. Juan, big respect, 10 od 10. Dao bi 20, jebi ga, ne mogu. Idemo dalje. Jedan specijalan gost u ovom videu je naš kum, čuveni kum s kojim sam napravio muđin klip i od tad se promenilo sve i vi koji gledate ovo ste došli zahvaljujući tom klipu. Dakle, ovo je kumov setup, samo što je njemu soba toliko mračna da on rođa ne može da slika. Ali evo, potrudit ću vam se da vam objasnim jer ja znam ovaj setup na pamet, mi smo izbušili ovaj sto sa Schrafziger, sad ću i to da vam ispričam, to je najjači story. I šta je napisao? Radijator diže ocenu za 25%. Čuveni radijator, vrate, kod kuma. Ovako, kum je skoro upgradeovao neke stvari. Imamo isti monitor, zakrivljeni Philips, 27 inča. Prelep, prebrutalan monitor, mislim, evo, koristim ga. Ima drugi monitor koji je Matori. Ja sam imao Matori, ali mu je crko, njemu i dalje radi ovo neka Toshiba, familija mi ima da traje 120 godine. Podloga ogromna, kupio novu u Fanteku. Miš je kupio nov i tastature, mislim da je sve to i slušalice. Znači sve je uzo. Rođe je odradio posao, a lampice su mu gore, on ima grede neke po plafonu i on je tu stavio, to je mnogo brutalno, ali to ne možda vidite u slici, to mora da eksperijensujete. Kućište ima brutalno, imamo isti kompjuter inače, kućište nemamo. Celo društvo, svi su kupili isto kućište, ja sam rekao, doviđenja, ja imam svoje i oni imaju lepše kućište od mene. Cijelo je stakleno, RGB, sve u fullu, kume, turbo, morate dam jer si kum, 10 od 10. Ima gamersku stolicu koju ja ne mogu da uđem jer sam debel, znači, kao on možda stane, on kilaža 25 kila, sve mas, to sve ide. Ali, šta je fora s ovim stolom? Stigo je 100, kupili smo, to jest on je kupio nov 100, tad smo svi kupovali setup, imali smo dobar posao. I stigne 100 i šta radimo? Ajde sklopimo 100. Dva debila sklapaju 100. Slušaj ovo, sagnemo se ispod i uzimamo i sad treba šraf, imaš mali šraf i veliki šraf. I jedan šraf ide za ovo gde je daska pa ispod metal, te udari, ispod metal. I mi majmuni uzmemo veći šraf i legnemo ispod i zavrćemo. Čilijana, znači ono obrći i čujem ja kriće da krcka drvo, ali nije nam jasno čemu se radi. Ja zavrćem bato i on. I ja rekao, kume, mnogo ovo nešto krči, brate, nemoguće, naš, će mnogo traje to. Ja ustanem, pogledam, rođe ova ko dva, znači ovo je daska, ova ko dva ima. Ovoliko je falilo da probušimo ceo sto. Tu sam se prekrstio i rekao da mi nismo ni za šta. Bre, zato imaš 10 od 10 jer si prošao pako. Idemo dalje, sad prelazimo na vas, prošao sam sve ove bitne neke stavke, sad idemo na nove setupove sa novim idejama i ko se bude upgradeovao bit će prvi. Idemo dalje. Dakle, vraćamo se skroz gore i dolazimo do evo ga, Nikola 15J. Ne znam zašto je neki drugi kanal prikazan, nije mi jasno i to mi je malo onako, znaš, malo čudno, ali ajde, deluje kao da je njegov setup. Ima podlogu slično kao moju, samo što nismo ista marka. RGB, bukvalno isto imamo, samo drugačije izgleda. Ima lepu tastaturu, lep monitor, sviđa mi se monitor, PlayStation, udobne slušalice, vidimo odavde da su slušalice Bruka, PlayStation 4, igrice za PlayStation, lep gamerski sto, znači gamerski sto, i laptop. Sasvim solidan setup, prelepo, super za jednog mladog momka koji igra igrice, svaka čast. 9 od 10. Bref. Idemo dalje. Evo noću kako izgleda. Okej,
ono kao svetlucio neke stvari, zadovoljan sam. Dalje, ovo je neki Teddy, ne znam da li je ovo njegov setup, kažem, kad nemaju sliku, mnogo je teško, ali ja ću da ocenim jer je slika, brate. Velika podloga, običan radni sto koji je uzak, ali pošto to pretpostavljam dosta mlađi ljudi i nisu gabaritni koji, a meni treba mnogo veliki sto jer ja sam brođujem 100 kila buraz. Ima lep monitor, prelepu tastaturu, miš, sve je u toni u zelenu boju osim kućišta ono vrti to kukumovo, bira on boja kako on hoće. Cable management u minus, slušalice mi se sviđaju i vidim Versace, ja sam inače kolekcionar parfema, vidim Versace, mislim da je pure on, jako svež muški parfem, ajde sad nemoj da dabiš, idemo dalje, ja mogu parfemima do sutra. Svaka čast za parfem, brate. Ako ti treba neki savjet, piši, imam ih milion. Eno, kolekcija cijela. Idemo dalje. Sve u svemu, ocena 8 od 10. Sljedeći dolazi Bruder Djuka. Ja mislim da je ovo fake setup, zato neću da trošim vreme mnogo. Ovo je slika, neka stolica, Yahoo. Nešto totalno čudno, čudna slika, sve mi deluje jako fake. Možda grešim, ali bez moje slike na monitoru ne prihvatam. Sorry. Sljedeći, Strale, također, ali vidim da je on povezao PlayStation, ali opet, ali deluje mi real, čim malo deluje real, ja onda ocenit ću. Ima RGB, ima OK monitor, ima kamericu PlayStation 4 i igra PlayStation, i ove lampice su brutalne, sve u svemu, 8 od 10, sviđa mi se, 100 je sasvim OK, idemo dalje. Sljedeća slika dolazi od Dricić, ali, opet tu imam confusion, slika jeste real, ali... Guh je u pozadini i nečiji totalno drugi Discord je u drugoj pozadini. Što meni asocira da je on mogao da uzme sliku sa drugog Discorda i da meni pošalje. Zato, jedan minus. Stavljajte, braćo, molim vas sliku sa mojom slikom. Samo kanal, ne moraš ti da slikaš mene, brate. To je to. Sve u svemu setup je okej. Okay. Ako je tvoj 9 od 10, ako nije, a znam da nije... Tako da, jebi ga, brate. Don't be fake. Sljedeći, Mane. Ja mislim da ovo nije Manetov setup, jer ja znam njegov setup. Možda i je, možda je on ovo se izglupirao, ali ono... Poznavajući Maneta, sve je moguće. 100 od 10. Idemo dalje, Pixale. Na prvu nisam bio poverovo, ali onda imamo uverenje. I ovaj setup je... Nerealno brutalan. Kiša pada crveno na monitoru, RGB crven sa strane, brutalno skladište, bunker za gejmera. Wow! Svaka čast, 10 od 10, dao bi više, jer ovo je brutalno i nije fake, evo dokaz. To je to. Svaka čast, idemo dalje. Pixale. Sljedeći je Sramce. Verujem da je njegov setup jer vidim da je nešto najobičnije, normalna je slika i po ovom ormaru znam 100% da je naš čovjek. Dakle, ne, nije, izvini, nije ormar, ovo su vrata, idiote, stupid bitch. Sve u svemu odavde izgleda sasvim super, ali kad uđemo u neki klip koji je slao, 9 od 10, čist, sviđa mi se, brutalno, ok, lepo, stvarno, a ovo je kad je dan izgleda, ne, ali kako onda kad ovdje nema monitor? Postoje dve slike, meni ništa nije jasno. 9 od 10, brate. Ne znam šta ti kažem. Opet je slao neke, ne razumem. Dobro. Sljedeći, Ika Car. Opet ove neke slike, ne znam šta da kažem, ali deluje real slika, tako da ocenit ćemo. Ali za ubuduće da svi znate, molim vas, pošaljite sliku s mojim YouTube kanalom. Brutalno mi se sviđa, deluje mi onako baš zgodno, vidim dobar mikrofon, stalak, prelepi ogromni monitori. Ok, tastatura, podloga mala, ali dobro, sve mogu, mislim, što mora bude velika, ko kaže da mora. LED lampice, sve u svemu, 9 od 10, izvini, ne znam ili real, sorry brate. Vi pošaljite ponovo, ako grešim, pošaljite ponovo sa slikom i bit ćete ocenjeni. Straja 1, ovo je real jer vidim volan koji košta... oko 4.500 dinara, 5.000 dinara. Sve u svemu, evo ovu sliku ćemo da gledamo, ne, nećemo, gledat ćemo ovu. Svetleće slušalice,
običan radni sto, velika podloga, Big Plus, mikrofon, volan. Ovaj volan je katastrofa, znam buraz kroz šta prolaziš, ali trudi se, jednog dana ćeš da radiš i moći ćeš da priuštiš Logitech i uživat ćeš u životu. Jebi ga, nismo svi odrasli pod srećnom zvezdom, nisam ni ja, verujte mi. Sve u svemu, setup mi se sviđa, situacija je takva kakva je, želim ti sve najbolje u životu, samo se trudi i to je to. 7 od 10, izvini. Idemo dalje, Nole King, ljubitelj Ford GTA, ovo je neki kumov, 100%. Evo i ovde piše, ja mislim, Nole King, ali ne mogu lepo, ali mislim da piše. Napravio rođa sam sebi Silver Play Button, kakav doktor, brate. Ok, vidim najobičniji setup, zbog Ford GTA imaš 8 od 10, svaka čast. Sviđa mi se i Creeper. Evo, you can't pause online multiplayer. Big respect, 8 od 10, buraz, samo zbog ovih sitnica. Ford GT for life. Idemo dalje. Straja, šalje, mislim da sam njegov setup ocenio. Straja kralj, congratulations over 1 million subscribers. YouTube, rođe uradio sebi YouTube banner, kakav doktor, brate. Sviđa, nije banner, brate. To smo prešli, ovu sliku nisam skapirao. I ostao nam je poslednji Matrix. Matrixov setup, verujem da je njegov, zato što su naša pića ovde. I real slika, opet, dobit ćeš neku ocenu onako. Molim vas, ko nije znao, samo stavite moj YouTube kanal. Stolica, ok, ali je ima ovo sa strane gde sediš, to je jedan minus, jer dosta je nezgodno, ovo su najgore stolice za igranje, za sedenje. Kapiram vibe, ali nije dobro, to bi ti možda preporučio da promeniš zbog tvog zdravlja i tvoje kičme. Vidimo prelepu podlogu, vidimo prelep monitor, kamericu, zvučnike, PlayStation, kućište, sve bruka, vidim da je cable management isto odrađen i povezuje doktor da ga masira iza, ima masažer, eno ga ovamo iza, nisam ga iskoristio svega jedan put, svu svemu, big respect, 9 od 10, a ne znam je li ovo real setup, 8 od 10, sorry bro. To je generalno to. Hvala svima što ste bili tu, ostavite like, subi, share, a mi se vidimo u sljedećem setup klipu. Šaljite vaše setupove, sve sam već objasnio, ne mogu da ponavljam. Idemo do 6000, let's go!